Hajde da provežbamo ove reči na engleskom. Write in English. Peškir, piće, sestra, sladoled, stric, torba za plažu. Hajde sada zajedno da damo rešenja. Dakle, peškir se kaže towel, piće se kaže drink, torba za plažu je beach bag, sladoled je ice cream, stric je uncle. Sestra je sister. Hajde sada da napišemo suprotno značenje nekih reči. Write the opposites. Ugly ili ružan, dobrog izgleda je good looking. Fat je debeo, thin je mršav. New je novo, old je staro. Tako je isto i young mlad, old star. Short je nizak, tall je visok.